Zdravo, dragi moji, dobrodošli na kanal. Ako mene neko od vas poznaje, ko duže prati, zna da sam ja najveći ljubitelj pirinča, pilafa, riže na sve načine. A danas ćemo napraviti najbrže moguće. Ako nemate mnogo vremena, imate nešto mesa, pirinča, evo jedan super predlog. Za pripremu ovog jela treba će vam otprilike nekih 15 minuta, maksimalno 20, a sve ostalo vam radi Rirna, što je super. Ovdje sam, kao što ste vidjeli, uzela jednu šolju od 200 ml, to je ona obična za kafu, i sipala sam do vrha pirinča. Naravno, vodu sam obavezno oprala, dobro u nekoliko vode pirinač i ostavila da nabubri dok ga ne budemo iskoristili. To je super kada pravite ovako iz Rirne, zato što baš lepo omekša i može lepo da se skuva. Ovdje sam imala meso svinjsko na kocke, međutim te kocke su baš za moj ukus dosta krupne, tako da sam ja njih još malo usitnila i odvojila masni deo. Potom ćemo na kratko da propržimo. U suštini ne morate, ali meni se više sviđa ukus kada na kratko propržim i kada se svi ti ukusi lepo spoje, onda mi bude mnogo, da kažem, ukusnije. Stavila sam jednu krišku putera, kao što ste vidjeli, možda nekih 40-50 grama, i odnela tako baš na dosta jakoj vatri da se meso sa jedne i sa druge strane samo malo proprži, koji minut. Potom sam dodala jednu ovako malo veću glavicu crnog luka i ostavila sve zajedno da se malo dinsta. To dinstanje je stvarno jako kratko, a doprinese mnogo ukusu. Zatim sam ovdje imala šampinjone, ukupno 200 grama. Vidim da preko sutra će im isteći rok, tako da sam požurila da ih brzo iskoristim jer stoje mi već par dana u frižideru, a oni baš i ne mogu dugo da stoje. Usitniću onako po želji, možete kako god vi volite iseći šampinjone, i sad ćemo prvo da začinimo meso. Sva ova priprema ne traje, kažem, više od 15 minuta i to sam vam mnogo rekla. Dodajem 3 srednje kašike vegete, zapravo bi to bila jedna onako velika supana i možda još malo. Ako vi ne koristite vegetu, onda samo prosto posolite po ukusu. Dodajem 1,5 srednju kašiku slatke mlevene crvene paprike i lagano ćemo izmiješati. Ovdje sam malo smanjila temperaturu zbog paprike, a potom ćemo dodati i šampinjone. Vremenski je teklo ovako: prvo se meso pržilo kratko sa puterom nekih možda 5 minuta dok ja nisam isickala luk, potom sam i njega dodala što oko 2-3 minuta dok nisam isekla šampinjone, i sad nastavljamo tako još možda 5 minuta, tako da kažem ukupno nekih 15 minuta. Još sam sasvim malo dodala ulje, zato što pirinač baš voli kada ima malo ulja, zato što on se lepše prosto skuva u Rirni. Lepo ćemo promiješati i dodati neke vaše omiljene začine. Ja gotovo uvek dodam bosiljak, suvi peršun, i još ćemo posle dodati još neke u samoj Rirni. Sada ćemo ostaviti ovako još koji minut dok ne pripremimo tečnost. Potrebno je oko 600 ml vode, to jest ne oko, nego tačno 600 ml vode na ovu količinu. I ja ću sad iskoristiti toplotu te ringle, tako da ću staviti da se voda samo malo zagreje. Ne mora ona da proključa, ali treba da bude topla. Pirinač smo odcedili od vode i najpre ću dodati njega u tepsiju. Tepsija je 20 puta 30 cm, možete koristiti okruglu kakvu god vi želite. A zatim je ovo meso koje smo na kratko propržili. Kažem, meni je malčice ukusnije kada ovo uradim i stvarno ne oduzima mnogo vremena. Kažem, eto, za 15 minuta imate pripremljen ručak, stavite u Rirnu i više ne mislite, tako da je stvarno super za dane kad vam se baš ne da nešto mnogo provedete u kuhinji ili prosto imate jako mnogo obaveza. Ovo je stvarno jedna super ideja, posebno ukoliko volite pirinač, a ne znam zaista da li ima neko da ga ne voli. Ja, eto, sve koje poznajem obožavaju, a i sama, kažem, prosto vrlo često ga pripremam. Probala sam, ja ću dodati malo još soli i malo dimljene paprike.
ona, šta da vam kažem, toliko doda ukus. Nekad je kupujemo ovako u prodavnici, nekad na pijaci da također bude, tako da sve zavisi. I dodala sam malo bibera i ove mešavine ljute paprike. To su gotovo neki začini koje ja za sva jela koristim i prosto ih obožavam. Lijepo ćemo sve zajedno pomešati i ovdje ću koristiti malo paradajz soka. Obično koristim pasatu, to je taj gušći paradajz sos, prosto bude mi ukusniji, cena je ista, ali ukus je, što se mene tiče, mnogo bolji. Tako da u 95% slučajeva uvek kupujem njega. Dodala sam 250 ml, odnosno pola onog velikog pakovanja i lijepo ćemo pomešati. Ako mene pitate i moje detinjstvo, mislim da je pilav crveni obeležio moje detinjstvo i taj ukus je prosto nešto što ja pamtim, volim i nastavila sam da pripremam. Ova voda je lijepo se zagrejala, ne mora, kažem, da proključa. Dodala sam jednu kockicu za supu, ne morate ako vam je to previše začina. Vi prosto začinite po vašem ukusu, isprobajte, neko voli više slano, neko voli ljuto. Prosto ukusi su različiti i mislim da tu ne bismo trebali da nikom zameramo. Neko ne voli vegetu, znam da dosta vas mi piše da vegeta nije zdrava. Prosto ja sam navikla, kažem, još od detinjstva i moja mama je koristila i ja prosto volim taj ukus i ne mogu da zamislim drugačije. Nosimo u rernu koja je zagrejana na 200 stepeni 30 minuta. Ja sam nakon 30 samo ovako promešala, već je jako lepo pirinač upio svu tečnost. Samo lagano ćemo promešati nakon 30 minuta i vratiti još da se zapeče i u potpunosti upije sve ove fine ukuse da možemo kasnije da uživamo. Ostavila sam da se još lepo zapeče narednih 30 minuta, s tim što sam nakon 25 minuta isključila moju rernu i ostavila tako. Dakle, tačno sat vremena je bilo dovoljno da ovaj ručak postane tako sočan, ukusan, savršen. Ako ste i vi ljubitelji crvenog pilafa kao ja, mislim da će vam se ovaj recept mnogo dopasti. Možete naravno uvek dodati i neko drugo povrće, nešto što vi imate kod kuće, ali važno je da dobijete ideju za recept. Kažem, jako je brzo i bit će mi mnogo drago da isprobate baš na ovaj način. Ja od, kažem, ranog detinjstva obožavam ovo jelo i mogu da ga jedem vrlo često. Uvijek sam raspoložena, kao što vidite nisam čekala ništa da se ohladi, samo sam promešala i poslužila. Zaista je meso jako lepo raskuvano, mekano, sočno, ukusno i preostaje samo da uživate. A ja bih želela da vam se zahvalim na svim lepim riječima koje mi pišete iz dana u dan, naravno i na svim savjetima, kritikama, uvijek sam tu da ih prihvatim jer tako zajedno i učimo. Hvala što ste se družili sa mnom u ovom videu, ja dočekam vaše utiske i ljubim vas sve puno.